Odbojkaši puteva u nedelju od 15 časova i 30 minuta u sportskoj hali u Crnjevo dočekuju ekipu Novog Pazara 2. Marko Samardžić, trener Ivanjičana, najavio je borbu i osvajanje prvih bodova u ovogodišnjem šampionatu. Posle dva poraza na startu sezone dolazi na ekipa Novog Pazara, odnosno Novi Pazar 2, to je njihova druga ekipa sastavljena od kadeta i juniora, ali jedna veoma, veoma perspektivna i mlada ekipa koja želi da napreduje, naravno, i da se dokazuje da bi ušla u redove prvog tima Novog Pazara, koji ove godine stvarno ima jednu jako ozbiljnu ekipu za sam vrh tabele u Superligi. Mi ćemo sigurno pokušati da pronađemo neke prve naše bodove u ovoj sezoni, nakon ovako loših starta, i nadam se da ćemo uspeti konačno malo da se skupimo, da će se neki igrači oporaviti koji imaju probleme. Na Nikolu Radovića ne možemo da računamo do drugog dela sezone iz zdravstvenih problema, ali sa onim čime raspolažemo trudit ćemo se da damo svoj maksimum. Koliko će to biti dovoljno, vreme će pokazati. Ja se nadam da će iz nedelje u nedelju to sve bolje izgledati. I nadam se da ćemo više uspeti da se okupljamo na treninzima, pošto puno momaka i radi i nema vremena. A to je glavni preduslov da bi mogli da uopšte da računamo na neke pobede, na neke bodove i sve ostalo. Šta se dešava kada se opet izađe na teren, kada je utakmica u pitanju? Šta se to dešava sa ekipom? Da recimo imamo priliku čak da vidimo na momenti neke početničke greške. Pa ja mislim da je tu najveći problem što, recimo, u konkretnom slučaju Spasovića, to je dečko koji je bio i dalje veoma perspektivan igrač i talentovan igrač. Ali jako je teško kada iz višeg ranga siđete u niži i na niži nivo odbojke. Ja se trudim da njima objasnim da moraju da raskrste u glavama, da igraju ligu koju igraju i da tu moraju da daju maksimum. Nikom ništa ne znači taj neki kvalitet koji posjeduje ako ga ne pokazuju u ovom rangu. Sad ako ja razmišljam, ja sam igrao za Super ligu, a u drugoj ligi zapad ne pokažem ništa, mislim da to apsolutno ne pije vodu i da moraju dosta više da se trude i da budu pre svega fokusirani glavama kada uđu na teren i naravno više želje za pobedom. U odbojkaškom klubu Putevi počela je sa radom i škola odbojke za devojčice i dečake koju vode Marko Jovanović i Marko Samardžić. Oba dva igrača krenula su ambiciozno u ovaj projekat. 2016. godina, u kojoj Putevi slave 45 godina postojanja kluba, obeležena je nizom dešavanja, od kojih izdvajamo odbojkaški kamp koji je letos održan pod nadzorom naših reprezentativaca Nikole Rosića i Aleksandra Atanasijevića, zatim protekla Balkanijada u pionirskoj konkurenciji. Predviđeno je još mnogo toga, ali Marko Jovanović kaže da je najbitnije da klub ima mlađe kategorije na koje može da se osloni i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Posle dugo godina odbojkaški klub Putevi se upustio u neku, da kažem, priču sa mlađim kategorijama. Znači, počeli smo sa jednim projektom, da kažem, mini odbojke za uzrast, za decu uzrasta, nekog preškolskog uzrasta i uzrasta od prvog do četvrtog razreda. Znači, naravno, to je neki naš primarni cilj, taj uzrast. Pokušali smo decu jednostavno da odvojimo, da pokrenemo iz kuće, znači da ih odvojimo od računara, od telefona, tableta i tih današnjih savremenih, da kažem, pravica. Tako da jednostavno naš cilj je da što više dece uključimo u ovaj projekat, da se što više dece pre svega bavi sportom, jer to naravno utiče pre svega na zdravlje nacije, zatim i ostale povoljnosti. Tako da, osim toga, naravno, osim većeg broja dece, želimo i da napravimo neku selekciju, pre svega i u ženskoj i u muškoj odbojci, kojom ćemo kasnije možda i formirati neke igrače i igračice. Jer dugo godina je odbojka zastupljena u Ivanjici, a već ove godine, ja mislim, klub naš obeležava 45 godina, jedan jubilej od 45 godina od osnivanja. Tako da isto ove godine je formiran i jedan letni kamp, internacionalni kamp odbojke Play Volley, zatim isto organizovana je Balkanijada, tako da dosta toga se dešavalo odbojci u našem gradu, tako da jednostavno mi smo došli na tu ideju da što više dece pokrenemo da trenira odbojku.
Ima li interesenata? Da li vas deca zovu? Da li su zainteresovani da dođu? Pa zaista ja sam iznenađen, ja sam iznenađen brojem dece koje su se pojavila već na prvom treningu. To je već neki broj od njih 30 do 40, što je zaista za početak izvanredno. I veoma smo zadovoljni pre svega tim brojem i naravno i zaista to su sve fenomenalna deca, stvarno vidi se da hoće da uče nešto novo, da se druže, da treniraju i tako dalje.